Pa ne znam, vjerovatno vidite koliko nam stiže zahtjeva na dnevnom nivou za odlaganje kredita i za refinansiranje, tako da samim tim mislim da ćemo imati velikih problema. Ja se izvinjavam. Mislim da ćemo imati velikih problema u narednom periodu, tako da vidjet ćemo šta nam je činiti. Sjutra je ta sjednica moratorijuma, šta će oni... Ja se izvinjavam još jednom. Samo sekund. Da, sutra je ta sjednica, vidjet ćemo šta će odlučiti, pa ćemo onda mi u dogovoru sa... centralnom bankom, vidjet ćemo šta će se desiti. Ništa, to je to uglavnom, gospodo, mi se vidimo sutra u istom terminu, pa ćemo odlučiti šta i kako. Hvala vam. Prijatno. Je li moguće da me zoveš 10 puta na sastanak sam i zoveš me, znači, kada gori neđe, o čemu se radi, hoćeš mi reći? Milice? Ljubavi, što se desilo? Ajde, molim te, upali kameru. Ed. Evo, pogledaj. Jesi to s Harlija, ljubavi? Aj, skini tu kacigu, bebe. Pa dobro, ljubavi, ljepša si od mene. A Stefane, ti se s ovom meni rugaš, ne mogu s tobom da pričam, ne znam ni što sam te zvala. Ja ne bih ni primijetio da si nešto dodavala na sebi, stvarno mislim. Stvarno si me zobrazi, neću, vedi ćemo sve mame. Šali se, budalice, stani bola. Šta si to radila, što misli, to se desilo, zašto plaćala? Je li bio to neki basketbal, onaj mebo? Ajde, Stefane, sa svimi se moguće, mi su brzaš, ajde, pusti me, ne mame se, čao. Pa šali se, bubice. Ajde, reci što se desilo, ajde. Ništa. Čekaj, za tebe, naš čas online. Imam online čas, nego sam isključila da mi, neka misle da mi je nestala struja. Ti si moja bubica, pametna, kako si ih malo, a? Ma ništa, finingi dan sam gledala. Masterclass koji je držao Robert De Niro. Ko? Robert. Onaj De Niro. Robert! I onda je on rekao da je u glumi sve moguće. I onda sam se ja sjetila iz onog filma, ne znam kako se zove. I onda sam ja htjela da budem oni. Ali evo pogledaj, ja sam se pogledala i shvatila da je preglupo im. Pa dobro, ljubavi, ali ti se ko smije? Pa bili se ti smijao da me vidiš ovako. Bebo. I eto, ništa. Ma, boli me brike, idem da predam, da maknem papire za fakulteta i... Onda ću se tamo upišem, ima neki oglas je tad za vrtlara i završit ću tamo i ne nego ću na građevinu i idem da čistim i nisam tamo i čekaj, ni za to nisam ni za to. Čekaj, jadna, što je s tobom? Pa kad bismo svi odustavili na prvu loptu, gdje bi nam kraj bio? U butik. U butik? Mada, znaš, ti bi bila baš onako seksi građevina, znaš. Ja. Stani, ljubavi, pa stani, pa ja ti opet kažem, ne možemo tako, ljubavi, moramo biti malo fleksibilniji, malo otporniji, razumiješ? Nemoj to da mi radiš, ajde sad brzo, odmah tamo da si se prijavila i da pokidaš, čuješ, da pokidaš. Pa nisam glupa, jel? Ne, ljubavi, čuš glup. Ne, ljubavi, samo si malo kao ružan muškarac. Pa dobro, ajde. Okej, okay, ajde. Ali onako kao visetka, se oružat, znaš. Pa dobro, ajde, okej. Okay. Ajde, i nemoj da me nerviraš. Jesi ti moj mali mis. Ćao, ljubavi, da mi javiš posle kako je bilo. Ćao. Uf. Guzica. Guzica. Guzica.